Ajmo vas dva jebe miša. Jedan tude, jedan tude. Pod broj jedan, nema više kečenja jedan na drugog. Pod broj dva, nema više peglanja kavuča. Imate dovoljno godina u guzici, pameti ne znam koliko imate, ali u von kući nema više cucle. Čipa je van stroja. Evo, Bilić je ošao u lokomotivu. Ali tude je ko? Modrić. Oto sam ja. I ja tebi lipo dodan balun. A tamo te manđa čeka. A ti za ina dodaš bandar štubelu i on ga nam šukne, 1-0 zanjizi i šta ćemo onda? Meže manđa letat, kliko hoće. Kome ja govorim, vam ili zidu? Vas dvojca kida igrate u ajduka. I nema više kih dvi babe. On meni, ja njemu, on će meni.